jako je važno. Mi smo nekako ovdje, ovaj kraj, bogat istorijom i nekako slobodarski kraj. Ljudi su ovdje, ajde da kažem, uvek nekako bili rodoljubivi i okrenuti ljubavi prema otadžbini i mislim da ovo što je Ministarstvo za boračka ili socijalna pitanja pokrenulo inicijativu da bar na ovakav način se oduži, da kažem, svim stanovnicima koji su deo svog vremena posvetili odbrani naše otadžbine i stali na taj branik otadžbine kada je bilo najteže za ovu zemlju. Mislim da ni ministarstvo, ni mi ovdje na nivou lokalne samouprave, država, naravno ne bi smeli da zaboravimo te ljude i da na različite načine pokušamo da im se odužimo. Mislim da oni koji su izgubili svoje najbliže u tim ratnim strahotama, teško je da mi možemo naći način da im na bilo koji način, da kažemo hvala za ono što su oni dali ovoj zemlji, ali mislim da je ovo neki mali znak pažnje da pokažemo da se ipak sećamo i naših predaka, ali i svi onih boraca koji su i danas ovdje sa nama i koji su dali nešto za ovu zemlju.